koja je na prvi od dva meča protiv Švedske, znalo se da je to sjajan protivnik, na momente dobro, ali na kraju ključna stvar, previše golova koje je primila Crna Gora. Tako je, mislim da smo danas puno grešili i da smo iz tih grešaka nekako imali jedno baš, kako kažem, loše vraćanje sa lošim odgovorima. Kad se vratimo, jedan na jedan su nas prolazili onako bukvalno kroz nas, tako da taj deo i taj segment moramo sigurno mnogo da popravljamo i da radimo na tome. Zatim u napad moramo mnogo strpljivije neke stvari da rešavamo, da neki ritam utakmice nametnemo onaj koji će nama odgovarati, jer prosto nemamo neke rotacije i nemamo te neke igrače, da kažem, iskusne koji će da i kad dođu skupe i izmene napravimo da će donesu neki novi ritam, tako da ono što treba i čega treba se držimo je ta neka sigurna, stabilna napadačka igra gde ćemo tražimo sigurne šanse preko pivotina, preko krila i da tako gradimo napad, da nema istih hitrih šuteva, da je teško se vraćati stvarno sa ovakvim reputacijama kao što je Švedska, prosto je nemoguće se vratiti i braniti sve to, a pritom moramo i da menjamo neke igrače odbrane napad. Tako da ćemo se baviti sad analizom tih nekih stvari, dobra provera i dobar trening za nas, da vidimo realno koje je to rotacije, kako ko može se kombinuje na samoj utakmici. Imamo puno tih nekih karika odbrambenih koje trebamo da popunimo i da nađemo prava rešenja za te neke pozicije i 2 i 5, tako da ova utakmica nam je dosta pokazala i radit ćemo sad zajedno svi da nađemo neka rešenja da bude u meni to mnogo bolje. Puna dvorana, sjajan protivnik, poraz jeste bio ubedljiv, ali bolje možda sada i bolje da se na ovaj način krene sa pripremama za svjetsko prvenstvo. Pa dobro, to je negdje očekivano, putovali smo juče čitav dan i utakmica je odmah danas, bez praktično treninga smo već dan i po, juče smo utakmicu, neki igrači se još uvijek traže, trebamo im dati podrške, trebamo im znači, nekako naći iz njih neki put da se oni uklopu u sve ovo i da upadnu u sistem, naravno i napadački i odbrambeni, za to treba malo vremena, zato moramo biti strpljivi. Ja se iskreno nadam da će sve one u nedelju biti mnogo bolje, posle naravno odrađene analize i shvatiti neke stvari da ipak mi moramo da imamo svoj neki ritem, kao što sam rekla, jer nemamo mi kapacitet i mogućnost da trčimo sa ovakvim reprezentacijama kao što je Švedska, Danska, Norveška, koji igraju taj brži rukomet. Moramo drugačiji način da nađemo koji nama odgovara u ovome momentu svojim igračima koje mi posjedimo.